tamo skijat. Kaže i direktor Rolović, ali sport je definitivno jedno od rješenja da se djeca sponaša ulice. A kakav je on? Ajde, s obzirom da ga vi poznajete. Dakle, genetskom praktično modifikacijom stvorene su ribice koje svetle u mraku i od njih se priprema suši. Vidjet ćete kako to izgleda. E, sada vidite ovaj svetleći suši napravljen od ovih svetlećih ribica. To je sigurno zdravo, jel da? Pa to je još jedan marketički trik, sigurno američki. Ja više verujem u ovu našu lepu i divnu hranu koja se... Uvi sa difa OFO, to je opšte fizičke aktivnosti. Kako izgleda? Možemo to da demonstriramo? Šta su to opšte vežbe? Čušnje. Muškarac Arako je sinoć ranjen iz vatrenog oružja u Hadži Ruvimovoj ulici na Vračaru u Beogradu. Operisan je i njegov zdravstven. Sa nama u studiju advokat Miodrag Pavlović. Tema maloletnici. Dobro jutro, smo rekli već i na gostovanju vama. To gotovo sve? Pa nego šta je, nego je gotovo. A zašto nas niste sačekali? Trebalo je da nas sačekate? Malo salsa od paradajza. Meni sada se sve tu nekako... pomešalo ti miris. Da. A napravili smo ovaj rižoto sa pečurkama, dakle crni i rozom u belim ili kako? Ne, rižoto od pečurka. Rižoto od pečurka. Evo, tu su naši gosti, muzičari, dobro jutro i dobrodošli, Acapulco Band. Dobro jutro, kako se dobrodošli? Nekako ste sad u smanjenom sastavu, nismo navikli, doneli ste... Sve orkestar ste i kombi ovdje doveli i bilo je divno. Hvala vam. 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 Hvala vam.